A šta mene briga šta albanski lobisti u Standardu, koji inače pišu ono što im i Šolak i neki drugi kažu uopšte. Šta to mene briga? Ali zanima što kaže Edward Joseph, on je predavač na Vašingtonskom univerzitetu John Hopkins. Samo da vam kažem još i ovo, budući da je slično. Možda gledalci nisu. On kaže da ovo nije dobro rešenje, da je ovo još jedan dokaz kako Aleksandar Vučić manipuliše sa Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskom unijom koristeći polugu moći koju Srbija ima nad Kosovom i kaže barikade su sklonjene tako da mogu ponovo lako da budu podignute. Lakše nego što Edward Joseph misli. Čuveni bot albanski. Mnogo para dobija u kešu, malo prijavi, a mnogo više dobije u kešu. Baraba je jedna najobičnija tamo u Vašingtonu. Mnogo para albanskih dobija i kao što vidite, ja se ne libim da vam kažem istinu. Možda vam se ne sviđaju reči koje koristim, ali uvek govorim istinu. Kao što sam i pred patrijarhom govorio istinu. Vidite, njima to smeta sve. Zato što smo šahovski precizno odigrali. Ali nismo igrali slabo, nego smo igrali jako. Igraćemo uvek jako i sve jače. To je samo ono što treba da znaju. Zašto sam vam ovo sve rekao? Zato što, vidite, Standard kaže, pa zamislite, ne mogu u sopstvenoj državi. Stvarno? Da. U sopstvenoj državi. A po kom to pravu? Po kojoj to rezoluciji Ujedinjenih nacija? Je li vas malo sramota kad tako lažete? Je li vas malo sramota kad tako obmanjujete javnost? Je li vas malo sramota kad tako za prljave pare odrađujete posao? Pa nije vas sramota. Okupirali ste Srbiju. Ali očigledno to ovo misle da je ovo na neki način poraz Zapada. Super. Pa šta to mene briga? Završite, izvinite. Dakle, samo vas pitam, je li to Srbiji ste oteli Kosovo, mislili ste se time završili stvari? Mislili ste, gotova je priča, Srbija neće da se buni. Srbija neće moći da ustane na noge, pošto ste mnogo jaki. Kad im kažu ljudi u Republici Srpskoj, pa i mi bismo nešto da se pita, a ne, vi ne smete da se pitate. Pa Srbi sa severa, pa ni vi ne smete da se pitate. Ali sve što treba da oduzmemo od Srbije, to možemo da oduzmemo. Te to teritorija Kosova, pa Srbi sa severa Kosova nemaju šta da se pitaju. Pa nemaju šta da se pitaju ni za provođenje Briselskog sporazuma, ni Vašingtonskog sporazuma, ni Solunskog sporazuma, ni Lisabonskog sporazuma, ni Kumanovskog sporazuma, niti bilo čega drugog, niti povelje Ujedinjenih nacija, ničega. Šta briga te iz Standarda? Mogu da lupetaju šta stignu po svojim novinama, mogu da budu bezobrazni i bezobzirni koliko hoće, zato što ih se svi plaše. Evo, rodio se jedan mali lider u zemlji Asterixa i Obeliska, ima jedno malo pleme Gali u Evropi koje je rešilo da bude slobodno i slobodarsko.